nastavimo letopis našeg vremena. Prosto je neverovatno, ukoliko neznanja živimo. Prosto je neverovatno koliko nam više ništa nije jasno od svega onoga što nam je bilo jasno. Činilo nam se da su neke bar stvari jasne među nama. A onda se ispostavlja da se sve je zamutilo, da jedan put ono što je bilo čisto, belodano, postaje zamagljeno, dubiozno, skoro tužno, da što je to tako. Pa ipak i dalje komuniciramo, iako više ne znamo ni o čemu komuniciramo, kao da komuniciramo u prazno, iz dana u dan. Kao da je svaki razgovor u stvari postao sasvim besmislen. Svima nam je jasno da nam ništa nije jasno, a i ono što nam je navodno jasno, jedni drugima ne možemo da prenesemo, a i ako prenesemo, onda se ne slažemo. Tako da je jedan opšti skepticizam oko nas. I među nama, bude rečeno, to je taj raskol o kome već dugo govorimo. Taj la defend. To kada više nema razgovora, kada su svi razgovori završeni, jer više niko ni o čemu ne razgovara. Razgovor je prosto postao smetnja, jer samo u razgovoru svako jedino brani svoje mišljenje, misleći ili ne da ono što misli da je istina. Mnogima je potpuno jasno da ono što govore da nije nikak, ne predstavlja nikakvu istinu. To se najbolje vidi na političkoj sceni. Međutim, privatni život oponaša političku scenu i tu javnu scenu koja je obeležena tvrdnjama koje nikakve veze sa stvarnošću nemaju. I uopšte sa kojom stvarnošću, ako je dozvoljeno reći da neke stvarnosti koje više kao i da nema. Zato nema ni razgovora, pošto je stvarnost postala nešto što se može udesiti na ovaj ili na onaj način, zato je svaki razgovor izlišan, jer u stvarnosti se govori samo ono što se može plasirati kao veći ili manji narativ u svemu tome, jel? Pri čemu jedni druge ne slušaju, jel? Odnosno, slušaju, ali govori drugačijim jezikom. Recimo, da bismo ikakav smisao našli u rečima jednog Zelenskog, mi moramo da više filtera, da kažem, postavimo kako bi nekako demaskirali taj govor. Na primer, onaj deo u kome je on kreatura, to jest da nema šta da govori da utiče, on govori ono što mu se kaže. Dakle, dok je ono kao tako moguće. Nema ničega što bi zapravo bilo nešto što je rasvetljavajuće u čitavoj situaciji. Povrh svega toga, osnovni strah s kojim se svi igraju, to je sada takozvani nuklearni strah. Vi i ja, Nenade, razgovarali smo o tome više puta, o tom nekom konačnom danu. Bilo za početak Armagedona, bilo za njegov dovršetak. To jest ono planetu majmuna, čiji je scenarijo takav da sve počinje više da liči na ovo što se oko nas biva. To da je pojedinačna narcisoidnost do te mere razrasla i pretvorila se u nekakvo čudovište, da joj nije potrebna ni porodica, ni deca, ni unuci, ni
bilo šta, prosto se završava sama u sebi. Onako kao što i sam narcis se završava u vodi, udivljavajući se sam sebi. I da li je tada nešto što izgleda što izgleda da je nekakva nužnost sa jedne strane, sa druge strane zapravo istorija. Vidimo da se u celom simulakrumu, ili da kažemo, u celom sistemu obmane koja je praćena verom u zapadni sistem, da se na njene oči zapravo stvara nešto sasvim drugo. Nekakav Haiti, nekakva Burkina Faso, nekakav Mali i druge zemlje koje su već sasvim opredeljene za jednu drugačiju viziju sveta u kome bi možda postojala i porodica i stvarnost i briga za decu i briga za unučiće i za uopšte ljudsko buduće. Dok na drugoj strani ono što sada reprezentuje nekakav taj drugi princip koji zapravo ne postoji, jel? Postoji samo, dakle, u svom utelovljenju, a ne postoji kao princip. Kako se zove, zapadni narativ koji je i protiv dece, i protiv pola, i protiv porodice, i protiv bilo čega što ima veze sa utvrđivanjem ljudske subjektivnosti u samoj sebi. To je te ljudske subjektivnosti koje ne treba popovanje, nego joj je dovoljan njen zdrav razum koji poseduje. Koja možda poseduje i veru, koja poseduje naravno nadu, ali koja je u svakom slučaju tu i da ne bude slepa, dakle, da ne bude puka ovca. Diktata. Božja ovca može se i biti, ali ovca nekakvog diktata teško. Bilo sa koje strane da on dolazi, to nije nikada sporno, ali je u ovom trenutku, i ne samo u ovom trenutku, u poslednjih 100 godina je to taj diktat koji dolazi sa zapadne strane. Evo čujemo danas da Alpi nisu dozvolili oblacima sa zapada da dođu do nas, pa možda je to nekakav znak da je i televizija Beograd promenila nekakvu retoriku. Ali, sve u svemu, ono što nas očekuje iz dana u dan su nove neizvesnosti, neće se ništa dogoditi tako brzo. Evo vidimo da je Putin ocenio da su sledećih 10 godina te koje su ključne, u kojima će se stvari raščistiti. Pa ko preživi, pričat će šta se to zapravo desilo. A možemo i da kažemo šta će se desiti i možemo da kažemo da otvorene mogućnosti nakon onoga što će se desiti su takve da stavljaju pred nas mnogo veću odgovornost nego pred neke koji su to radili možda posle Velikog rata, možda posle Drugog svetskog rata, pa možda u našem slučaju i posle 90. godina, jel da ne kažemo da je i tada, nakon sloma jedne politike, bilo potrebno primiti jaram koja je u velikoj meri i danas na delu, bez obzira šta mi to, koliko god se trudili da to tako ne bude. Ipak, u svemu tome postoje, naravno, te dobre stvari koje se dešavaju oko nas, koje već shvataju da iza ove gvozdene zavese za koje se mi nalazimo, kao što se nalazi čitava takozvana Evropa, da se nešto sasvim drugo događa i to je jasno onima koji se tamo nalaze. Onima koji žive ovde, koji žive pod vestima, bilo sa mreža, bilo sa ekrana,
U svakom slučaju, dakle, sa ekrana, teško da je to, jasno. Ovde je pritisak istorijskih vremena koje se dešavaju kao što se sve drugo dešava. Kažu, bit će mirno narednih dana na Kosovo i Metohiji. A šta ako se dogodi prelom na ukrajinskom ratištu? Nekome će trebati neka nova pobeda. Ili bar nekakva pobeda, negde gde se pobeda može odneti. Da, ne, tu je zbun o vremenu u kome živimo je takav da je nam se čini da će se sve odvijati onako kao što se odvija prema scenariju u kome se zna da pobeđuju kauboji i taj scenarij kao da je sve nas preplavio i da smo već van svakakvih argumenata ili podataka, fakta, kako kažu, ispali žrtve jedne priče koja je bila priča među pričama, ali se ispostavila kao velika priča za običnu subjektivnost, za čoveka, običnog čoveka. Fanfare za običnog čoveka, nekakve koje su zapravo tek fanfare iza kojih ne stoji ništa, iza kojih stoji pusta, prokluta egzistencija koja ne donosi ništa novo, koja je jedna te ista. I naravno i za ove gvozdene zavese koja je drugi put podignuta u ovom drugom hladnom ratu, iza nje, to je tu gde se mi nalazimo, stvari su mnogo manje jasne nego izvan nje. Sada je svakome jasno ko je agresor u Maliju, ko je agresor u Centralnoafričkoj republici, ko je agresor u Kongu, ko je agresor u Latinskoj Americi, ko je agresor, dakle, na Haitiju, to je s Karibima nekakvim. Samo nama nije jasno da je agresor jedan te isti agresor, od koga ništa drugo ne možemo očekivati do da bude agresor, to je ono što on sam jeste. Nego sedimo i očekujemo da će možda, eto, pod nekakvim okolnostima agresor, ukoliko se njegovom voljom on smiluje, da će nam doneti nekakvo olakšanje i zbog koga ćemo mu biti izuzetno zahvalni, ali agresor kao agresor ne radi ništa drugo nego ono što smo govorili u prošlom našem programu, nego tvrdog srca nama pravi magareće uši, to jest velike uši, kao uši koje se čine da poništavaju svaku svrhu egzistencije, jer gde god da se okrenemo vidimo te svoje džinovske uši, koje ovdašnje kuće, dakle, neizmerno vole da izdaju, recimo, izdavačka kuća Vulkan, koja je, eto, 4-5 Hararevih knjiga, tih budalastih tručkanja, izdala, jel da kao da, poput nekakvih Bžežinskih ili Kissingera, sukću samu budućnost. U tom smislu vidimo da su pre svega mediji oni koji zamagljuju stvarnost svake vrste. Da ne bismo ulazili u analizu medija, to možemo da uradimo i neki drugi put, bit će mi drago, ali prosto je to jedan kolektivni marš onog jednog te istog koje se servira i iz kojih se onda mali iskoraci pokazuju kao totalni underground u informisanju. Samo što, eto, jel, su revnjivosti na nižem stupnju od državne televizije postoji i Srbi se u tom polju kolju kao i na nekim drugim mestima. Sve u svemu,
Ipak je dobro što se ta istorija dešava, jedino ako uzmemo u procenu 10 godina koja bi trebala da iskoči, jer očigledno mora da se dogodi nešto vrlo brzo i eto da kažemo da je 10 godina dovoljno vreme, možemo da kažemo da se mi iz toga ne možemo izvući. Ne možemo proći bez onoga što će u tim promenama koje će biti odlučujuće, biti na neki način u središtu. Možda ne u središtu središta, ali u svakom slučaju u središtu sam svojom važnošću, odnosno važnošću svog postojanja. Tako da, bojim se da to nije nekakva velika perspektiva za nas. Pitanje je samo da li uopšte ima smisla već ovu umrnu javnost terati da dođe do samospoznaje onoga u čemu se nalazi. Ali ako bismo pošteno govorili, to bi bila zapravo jedina preporuka koja bi se mogla uputiti javnosti, svakom pojedinačno, svakom od nas, u svakom trenutku. Dakle, nešto pogledati, nešto razumeti, nečemu se posvetiti, nekakvom razumevanju stvari, koje to može, koje nije fahidiotsko, koje je na neki način opšte, jer i na taj način posvećivati vrhunsku pažnju samom sebi umesto pasivnog primanja informacija od strane drugih ljudi koji zapravo nemaju ništa da kažu.